Nekad prevarite netko tko misliš i samo malo. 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 Ajde brite s tobom. Pa Miki bi bio nacionalni prvak. A daj, nema mogu. Ne. Rekao ćemo izvući Pavli. Može, evo, samo mi bacimo ovo pa ćemo prekiti. I dajte što ovo, ne, ovo će. Ne, samo. Imaš jedan crveni igra. U Slavi ima puno crveni igra. Nema on više. Malo, Milet, među tamo. Crveni ima jedan punar. Ne znam. Malo je jaka. Bravo, ide. To je Ariću, bravo. Nisam možda drugi. Dobro, nema veze. Zadovoljan sam da su barem 4. Da. Ko je Vartej dođe? Bolje Vartej bi njemu je. I tvoj njemu je najteži igrati. Ma i normalno ispod. Bravo, Martine. Dobro. Sada... Bliže. Nije. Je. Odlična bačena, samo da je to živ. Ti Brka kažeš ne možeš. Ne mogu. Ti imaš ubati